Kako može da bude službena tajna javna nabavka? Pazite, javna nabavka. To je samo po sebi je ono kontradikcija. Dakle, kod nas se iza razloga bezbednosti krije sakrije kompletna javna nabavka od 700 automobila. Gde ćeš nam platu? Tebi da kažem. Pa za 5 minuta zna cela ulica. Kad naučiš da ćutiš, onda ću ti reći. Kao građani plaćamo ljude koji su na nekim funkcijama da rade posao u javnom interesu. Zato imamo pravo da znamo šta oni rade našim novcem, koliko su plaćeni za taj posao i kako troše naš novac. Postoji nekoliko zanimljivih stvari u vezi sa nabavkom Škoda automobila za Ministarstvo unutrašnjih poslova iz perioda septembra 2017. godine, a to je da s jedne strane MUP nije davao nikakve informacije medijima, a s druge strane državni sekretar javno nakon te primopredaje automobila izlazi pred medije i kaže, ne znam, naručili smo od Škode, od starog dobavljača, platili smo 700 miliona dinara, nabavljeno 700 automobila. I sad ja ne znam zbog čega je to tajna. Ako je čovek izašao ispred MUP-a i rekao, sve to pobrojao, zašto je onda tajna? Da ja vidim taj jedan papir. Što mi to ne date? Na primer, imali smo već pomenuti slučaj softvera za Vojno-medicinsku akademiju, gde je taj softver kupljen prvo za jednu bolnicu u Zrenjaninu. Ministarstvo zdravlja je uzelo kredit od Svetske banke, dakle naš novac, platilo taj softver oko 300.000 dolara, a zatim je nadogradnja tog istog softvera plaćena 850.000 evra za samo jednu bolnicu, dakle za VMA u Beogradu, plaćena 850.000 evra, a mi do danas ne znamo da li je taj softver ikada upotrebljen i koja je njegova svrha i funkcija i zašto je to toliko plaćeno. Zašto je BIA kupovala avion za potrebe naše vlade? Kad analizirate cijel događaj unazad, onda vi vidite jednu neverovatnu priču. Dakle, da je taj avion nabavljen kao polovan od nekakve brazilske firme koja je bila vodeća u konzercijumu koji je kupio Galeneko. I sad ta cela priča u kojoj vlada kupuje polovan avion od te bar od vazduhoplovne firme, nego od farmaceutske firme, i to je sve zajedno tajna, iako to naravno ne može ostati tajna. I prosto nekad daje jedan predstavu o diletantizmu ti ljudi koji to pokušaju da zakrivaju. Imamo situaciju da se tajnom proglašavaju uglavnom one informacije koje ukazuju na neko krivično delo. Dakle, ako neki funkcioner želi da sakrije podatak da je proneverio neki novac, on će proglasiti informacije o tom poslu tajno. Što su institucije transparentnije, samim tim su i efikasnije u radu sa građanima i samim tim je onda društvo bezbednije. Više javnosti, manje zloupotreba.